Pred lajkovačkom publikom utorak 3. decembra spisateljica Svetlana Panić predstavila je svoju prvu knjigu proze, Raspeće morala. Promocija je održana u gradskoj kući, a u organizaciji Gradske biblioteke Lajkovac. Postoje tako dan kada sediš sam u sobi pod bljeskom prigušene svetlosti. Sa hladnoćom u kostima, tišinom u ušima, prazninom u očima. Monotonija diše, ali nije vreme za nostalgiju. No, ipak se nešto odigrava oko tamo sobe. Razmišljaš. Dugo razmišljaš o životu. To je veliko i zloj maćehi koja te maltretira i progoni. Jako teške zadatke za rad. Iznova. A ti zadaci su disanje, kretanje, delanje. Sigurno ćeš se zapitati, pa kako ti zadaci onda mogu predstavljati problem i teret, kad je to ono što je najlakše, najradosnije. Dokaz je da si živ, da hodaš, pričaš. A sve su to odgoželjeno roditelji čekali. Oni su za tebe borili. To ti je misija. Se rodiš, plačeš, igraš, jedeš, maštaš, suze brišeš, praštaš, krčiš i letiš, ali samo snovno. Ili to može i najavi, negdje sam čula da može. Samo je potrebno pokušati. Ali ako padneš, ako ti poseku krila, kakva je to težina na našim plećima, taj krst što se nosi? Težina ipak postoji u svakom od nas. I nije samo telesa, već ona duša. Svako nosi svoj krst. Jedinstven problem koji je samo njegov. A čim je njegov, onda je najveći. Kao sreća, kao bol. Ali za razliku od bola, sreća se deli nesebično sa svima. I tada možete zaista pokušati da poletite. Jer sreća je uvek razlog. Bol ne traži razlog. Ne postavlja pitanje, ne daje odgovore. On vas zaplenjuje, kad želi samo vas, vaše telo i dušu. Istrebio vas do kraja. Dok sreća je nesebična, ona želi sve i svakoga. Ona vas deli sa svima, nepojmljivo, nagonimo su, zagrlja i drugima. U susret nepoznatima, u hod, neistraženim ulicama. U susret beskonačno, živo. U svet, ka lepoti, pohode i učisve. Uče sve niti, osmehom daruje dan. Dok tuga, samoživa, sebična, jaka. Kad prožima, prožima svom snagom, ne štedeći, takva je. Osim autorke, na promociji su govorili i glavni urednik književne omladine Valjeva Aca Vidić i Snežana Panić. Nateralo da počne da piše, da li su to ovi razlozi koje sam ja naveo, ta duboka povređenost, a najčešće je to da povređenost nastaje iz univerzalnog nasita, materijalnog ili nematerijalnog, emotivnog, psihološkog, fizičkog. Kako god ga osetim, bilo koje vrste, povređenost jedino može nastati iz toga, ne može nastati iz same sebe. Do beskrajnog kruga koji nema ni početak ni završetak. Zaista me interesuje da vidim i vas, šta je to nju prvi put probudilo da počne da piše i da piše kroz razmišljenja koja su bila i koja su dovela do razmišljenja koje smo se našla u ovoj knjizi. Pa, delimično ima toga što se spomenuo sada, ali ima tu i, da kažem, nekih prosto tuđih slučajeva, da kažemo možda više, naravno, koren koji me postakao jeste, da kažem, iz moje neke utrašnje, odnosno iz moje neke introspekcije, ali ima tu dosta i sa strane slučajeva. Pa ja ne mislim da je lično, nego jedno posmatranje opšteg sveta. Da, sa kojom sam se to suočavala i sa kojom sam
imala priliku da kažem. Da, čak, uglavnom priče su bazirane na istinitim događajima. Eto, bilo je to nekih... Kako vidjeni da će bi umetnik? Vidjeni pa da će bi umetnik? Jeste, jeste. Ako se može reći da sam ja umetnik, to samo kao ekipe beležu. Ne smatram za sebe da sam neki umetnik. Umetnici obično se proslave posle smrti. Ali dobro. Očekati, jel? Tako da, eto, stvarno se slučavala i u svojoj, da kažem, tu negde blizini, životne sredini. I, i što se tiče nasilja, što su baš, da kažem, ova sredina je žene maltretirane, koje su mi to pričale, prosto nije vjeto te druge žene kojima je otac u ruci od dete. Onda, to je sve što je spomenuto, recimo, alkoholizam, kod poroka. Porodice za koje sam isto ovdje, da kažem, ovo priliku da poznajem. Tako da, eto, da kažem, svačak pomalo i sve se to nekako upakovalo i na kraju iskristalisalo. Ali da, najviše, da kažem, zato i jeste na osnovu spreće morala ta nepravda. Ali, naravno, potiču ću od sebe prvo. Ne mogu reći nešto za neko prvo, ako prvo ne pogledam sebe. Ne bih mogla da pišem, ako ne bih prvo pogledala, naravno, da to završava. Ako bih pisala samo tako napravno i primjer ljudima, ne bi imala nekog efekta, prosto ne bi bila to ja. Ne bi imala smisla pisanja. Tako da prvo sam naravno krenula od sebe i svakako, naravno, posle drugi ljudi slušajući. I prosto je nekako ima tu neku sklonost da prosto, mislim, se kaže, ljudi izjadaju i tako. Osjećaj kada je se približio moment i saznanje da postoji mogućnost da objavi svoju prvu knjigu, da li se pojavio strah? Često se kod mladih autora pojavi strah. Ja vam je knjiga, želim, ali jo, kako će to sve biti? Ja? Kako ću se ja ponašati? Da li je to dobro, da li nije dobro? Kako je taj moment? Jeste, jeste. Ja, ovo prvo da se zahvalim još jednom, mislim da već sam zahvaljivala, ali uopšte Vajkovac, kao glavnom sponsoru, pa nije bilo njih, eto, knjiga, ne znam kada bi ugledala svetlost dana. Eto, oni su bili glavni inicijatori, a jedna ovdje koleginica posebno koja je to prosto možda sprečena večeras da prisustuje, mnogi ovdje i poznaju, ona je, da kažem, eto, ja sam rekla, ne, bolje ne, ona je došla i bukvalno, sutra ističe konkurs, ajde, ne znam da čujem, želim večeras da ponoću da bude vam prosto prijavila na mailu i uopšte pošaljim to, moram da pošaljiš. Ma ne, rekao, nema veze, ja sam sve zakasnila, nije problem. Kaže, ajde, kaže, ne znam kada će biti druga šansa. Tako da, eto, ovom priliku je pozdravljena Gordana Bačić, eto, možda ovaj, što se priječe vam da dođe. I tako, ona je bila, da kažem, jedan inicijator, da kažem, veliki. Da, puno je pobudu. Jest, pošto ja ne bih sigurno ni, da kažem, poslala, da kažem, kao da zahtjev ili ne bih uopšte opisnije ništa. Zato što je bilo pred istek. Tako da, eto, naravno da je bilo nesigurnosti dosta, nisam mogla poveren, zato što je bio je konkurs, da kažem, kad je to bilo 2017. Kad ja, eto, već isto je bio ovaj konkurs, međutim nisam ispunjala kriterije, je malo nešto bilo prikoroznije, i eto, onda sam bila ruke, nema toga ništa, i eto, kazala se šansa, prosto, naravno, godinu. Ja sam se tu našla, tu priča uopšte, pravila sam kao pripravnik. Svetlana Panić-Mijailović je Lajkovčanka koja odnedavno živi u Valjevu. Piše od 18. godine, učestvovala je na raznim književnim događajima i manifestacijama. Ovo je njena prva knjiga proze koja sadrži kratke priče sociološkog žanra.